tako da. Lako sve to. Da. Ali ja takva sam, na primjer, ja kažem 100 puta, bolje da me zavidi nego da me žale. To sam ja govorio. Ja kažem, ja čitam, ne znam, čaj, neki glup članak, naravno, kao i uvek prema što sam ušla, i stoji moja slika i kao iznad piše kao sve mu prašta, tako nešto, kao ono, kao pod naslovka. Kao ja kažem, mami, reko, da sam napisala, sam bila sa 30 njih, bilo bi mi lakše nego što su napisali ovo sve mu prašta. Pa da. Sam ja, znaš, kao, ili ono, oprostit ćemo sve, tako nešto. Ja ne pitam ništa kao žene, kao, ali znaš koliko je bilo komentara, tipa, jer ti, ćeš ti sad kao, ako on sad nju ostavi, kao ćeš ti da se vratiš, ili, nemam pojem, tako nešto, ako se nešto desi, ćeš ti, ili vratit će se on ženi, kao vratit će se on ženi kad tada, tako to, ali da se žena nešto pita ovde, znaš, ono, kao, ja hoću da se on meni vrati, ne, to su sve kao posmetar, kao, on je prevari, ali on će se pametiti, pa će se vrati, ne, brate, može da se pametiti kako puta hoće, kad ja neću, ali da se ja nešto pitam, ili hoću, nebitno, ali da se ja nešto pitam. Mislim, tu nema, tu pitanja, to je kao, ono već kao, kao vratit će se. Da. Pa valjda treba prvo žena te dozvoli da se on vrati. Pa da to se postalo normalno u mislima svih ljudi da to tako opušteno, da se to tako radi i da se to tako može da se vrati lepo na svoje mesto. Naravno da ne može. Ali, potpuno mi je nebolo. Samo si kad dođe ujutru program.